vidiš šta uradi ova budala, tako da nije to bio moment gde smo mi nešto bili preterano sretni sa tom reakcijom. On je onako bio prilično utučen i tužen, sedao je pored mene i kao, si vidio šta sam uradio, rekao, ništa, vato, ne brini, rekao sad ako riknemo, ti ćeš biti kriv. Sad je moment napadnih, ovo bio je Boban pored mene, stojao i on je vikao isto, pošto je provalio da se zezamo u tom momentu, ali naš okretali su se. Sećam se kad je bio zadnji zvižnuk, da je bio muk, da se ništa nije čulo, čulo se nas 20-25 koji smo tu nešto divljali i vikali po terenu. U novoj epizodi Zagrevanje za evropsko prvenstvo nastavljamo sa evociranjem uspomena na turnir kada je naša reprezentacija koja se tada zvala Jugoslavija poslednji put učestvovala na ovom takmičenju. U ovoj epizodi legendarni reprezentativac i član te generacije Slaviša Jokanović priča sa nama o svemu što se dešavalo u čuvenim kvalifikacijama i čuvenom turniru. Slaviša, dobar dan. Prošlo je 24 godine od učešća tada Jugoslavije, a sada Srbija je posle toliko vremena uspela da se plasira na evropsko prvenstvo i što Predrag Mijatović jedno reče da mi je neko pričao da će toliko vremena proći, ne bi mu verovao. Sad je to već skoro četvrt veka i onako poprilično, možemo da kažemo, neko i davno sećanje. Ti si bio deo te ekipe od starta kvalifikacija pa do samog turnira. Kako su tebi izgledale te kvalifikacije? Znam da je to mnogo puta ispričana priča, ali nekako se svi te kvalifikacije, malo ko se seća i Makedonije i Irske, ali se svi sećamo od prvih susreta sa Hrvatskom do od nestanka struje na Marakani do čuvenog okršaja Maksimiru. Kako se ti sećaš tih utakmica, tih mečeva, koliko je to bilo napeto, emotivno, da li se sećaš kako je bilo i hrvatskim igračima u Beogradu kad se desilo, kako ste svi reagovali kad se desilo taj nestanak struje i sve posle što je bilo i u Zagrebu? Pa dobro, sad će mi trebati malo vremena da se prisetim svega toga. Istina, u tom nekom vremenu niko od nas nije pomislio da naša reprezentacija neće biti 24 godine na tom takmičenju. Eto, sad na kraju imamo sreće da ćemo ponovo učestvovati. Što se tiče tih kvalifikacija, pa sećam se da smo mislim da smo i prvu utakmicu igrali sa Irskom, ne nešto pretjerano kvalitetno, dobili smo 1-0. Vrlo teško tu utakmicu. Imali smo dve utakmice zaredom sa Makedonijom. Mislim da je bila neka sreda, subota, da smo ih dobili u Beogradu i u Skoplju, i naravno svi se sećaju tih utakmica protiv Hrvatske u Beogradu. Mislim da je bio neko letnje vreme, avgust, pun stadion, vrućina, nismo odigrali neku briljantnu utakmicu, oni su imali, mislim da je Peđa pogodio stativu na početku, Šuker isto. Bili su za nijansu kvalitetni tu utakmicu od nas. Poznata je po tom čuvenom nestanku struje, igralo se 3 sata ili ne znam nija već koliko, i ta zadnja utakmica koje se svi sećaju i koja se pojavljuje vrlo često u medijima, koja je bila poslednja, onako nisu oni izgledali slabiji od nas, već pred samu utakmicu oni su već proslavljali svoje učešće na evropskom prvenstvu. Međutim, igrali smo dobro, sretno smo uspeli da damo gol, posle isključenja Batice stisli smo se drugo poluvreme, nisu nam previše pretili, imali smo čak i nekih situacija da dobijemo tu utakmicu. Na kraju su Makedonci postigli go i ta informacija došla odmah posle utakmice. Direktno smo otišli na evropsko prvenstvo, bila je to utakmica sa velikom tenzijom, prvi put smo gostovali posle tih svih situacija u našoj zemlji u Zagrebu i zaradili smo taj sretan završetak i klasman na evropsko prvenstvo. Hrvati su sad imali oreol treće u reprezentacije sveta. Oni su odigrali sjajan turnir u Francuskoj 98. Bila je to generacija. Kažu mnogi da je možda i generacija naša iz Francuske bila, ako ne bolja, ono bar jednaka, ali eto, mi nismo tada uspeli da iskoristimo neke šanse. Sećamo se onog čuvenog meča s Holandijom. Je li bilo pritiska igranja
takve jedne utakmice, ili to bilo motiv? Sećamo se ipak da je to bilo onako dosta tenzije zbog svega što se dešavalo, zbog rata i svega toga i tih momenata da je to bilo više od samog fudbala. Kako ste vi to tad doživljavali, jer to vama bilo neki motiv poseban? Koliko je tu bilo, da kažemo, napetosti među vama igračima? Vi ste se mnogi međusobno dobro poznavali, neki su igrali i zajedno u klubovima i sretali se, ali opet ovo je bila drugačija priča, mnogo imala neku dublju, da kažemo, dublju konotaciju. Pa vidi, ja čega se sećam da te kvalifikacije mi nismo nešto odigrali briljantno, izgubili smo protiv Irske, nisam igrao tu utakmicu, onda smo odigrali tu utakmicu u Beogradu protiv Hrvata, tako, nije to baš bilo onako što se očekivalo od nas i došli smo na tu zadnju utakmicu gde sa porazom ne bi ušli ni u baraž i onako bilo je utakmica na sve ili ništa, došli smo znajući da igramo protiv kvalitetne reprezentacije. Mislim da Boban nije igrao tu utakmicu, to je bilo neka olakšavajuća okolnost za nas, zato što je on u tom momentu zaista bio lider te reprezentacije. I tenzija je bila velika, sam dolazak na aerodrom, pa sve ulice su bile zatvorene dok nismo stigli do hotela, nismo se preterano pomerali iz samog hotela do same utakmice, koja je onako pred utakmicu meni ličila kao da su oni već predstavljali, bio je tu neki program, da li je pevao Kiće Slabinac ili neki ljudi su to pravili su onako neki koncert pre celog tog meča i onako izgledalo je kao da su oni već sami sebi odredili da su završili posao i bili su sigurni da će da nas dobiju tu utakmicu. Sama utakmica kao i svaka fudbalska utakmica postoji neka tenzija pre nego što počne. Kad počne, onda se igra fudbal i koncentriše se na to što se dešava na samom terenu. Ja sam uvek imao taj neku situaciju, lični problem dok iščekivajući da utakmica krene. Kad utakmica krene, utakmica se odnosi samo unutra na terenu i zaista mene to nije nešto pretrano impresioniralo, da li je pun stadion ili je bučno ili tako nešto slično. A reci mi, posle, kad ste već saznali da je, kad je faktički vi ste imali sa tim remijem osiguran baraž, posle si postavilo da idete direktno na evropsku prestolju, bilo nekog slavlja u slačionici tu? Da li je bilo, da li ste videli njihove reakcije fudbalera? Da li ste imali priliku da posle tu samog negde ulaska u slačionicu vidite kako je to izgledalo, jer ste faktički pokvarili jedno opšte narodno veselje tad tom utakmicom? I je li bilo nešto zanimljivo, nekih provokacija, čarki posle toga? Pa nije bilo nikakve provokacije. Ja se sećam neverovatne tišine. Jer, ja mislim da smo na samom terenu mi saznali da su Makedonci u poslednjem minutu ili u nekim produžecima postigli i nama omogućili da se klasifikujemo direktno. Sećam se kad je bio zadnji zvižnuk, da je bio muk, da se ništa nije čulo. Čulo se nas 20-25 koji smo tu nešto divljali i vikali po terenu, ali kao da oni su bili tu, ali kao da je Maksimir u tom momentu bio prazan. To je neka nešto čega se sećam sa samog završetka meča. Taj meč je ostao i upamćen, opet pričalo, mnogo puta ispričana priča, ali eto, kad je Batica Mirković napravio ono što je napravio, ono je onako bio gest vrlo specifičan, ono ne viđa se često. Kako ste vi na terenu tad odreagovali, je li bilo ono sad inat, neki strah, kako je to bilo, ostali ste igrače manje odjednom u situaciji protiv jak protivnik, domaći teren, protivnička publika, Batica je uradio to što je uradio, on je posle nije ni otišao na evropsko prvenstvo zbog tog poteza. Kako je to bila vaša reakcija u tom momentu, kako je bilo, šta je bilo u glavama, ono šta ste pomislili, je bilo bravo care ili je bilo ono kao vidiš što uradi ova budala? Vidiš što uradi ova budala, tako da nije to bio moment gde smo mi nešto bili pretarano sretni sa tom reakcijom. Ja sa Batom i dan danas sam nerazdvojan prijatelj i uvijek kad smo igrali za prezentaciju igrom slučaja, nego smo se skidali jedan pored drugog. To je bio možda neki 41. 42. minut, završilo se poluvreme i kad smo ušli u slačionicu, sad, on je onako bio prilično utučen i,
i tužan, sedao je pored mene i kao, si video šta sam uradio, rekao, ništa, vato, ne brini, rekao, sad ako riknemo, ti ćeš biti kriv, razumeš, i tako da ga nije, da je još više pjoknuo u tom momentu, još je mu je teže bilo, ali nisam u tom momentu zavisno, jer razmišljao o njemu, razmišljali smo samo da vidimo kako ćemo da prođemo ovih sledećih 45 minuta. Nije prvi put da smo igrali sa igračem više, sa igračem manje. Naravno, ta situacija nije situacija koja nam je nešto prilično nešto pomogla, međutim, igrom slučaja svi smo se stisli, istrčali smo iza njega, nije se to osetilo u drugom poluvremenu, čak za nijansu nisu oni uspeli da nađu rešenje, imali smo te neke situacije u drugom poluvremenu, možda smo drugo poluvreme i odigrali bolje nego prvo, tako da smo odradili posao za nas, odradili posao za Batu da bude heroj te utakmice i sve se to završilo sretno, tako da eto na kraj krajeva i dan danas posle 24 godine ljudi pamte tu utakmicu i tu situaciju sa Vatom i te centar šuteve Sinišine i Dekijev gol i pomoć Ladića u nekim situacijama da nas je pogurao do evropskog prvenstva. Ali bilo slavlja posle toga nešto u Zagrebu ili ste ostavili za povratak kasnije ste proslavili to, je bilo onako nekog posebnog neke posebne fešte, sigurno je bilo onako mnogo radosti u tom trenutku. Pa jeste, bilo je mnogo radosti. Mi smo odmah sa stadiona otišli na avion i nazad za Beograd. Bila je neka, verovatno, neka pesma u slačionici, u autobusu, međutim, vrlo brzo smo napustili Zagreb posle te utakmice, tako da glavno slavlje je uglavnom bilo tamo kad smo se vratili kući. Još samo jedna stvar vezana za te kvalifikacije. Taj nestanak struje, ostalo je kao fama velika u tom trenutku, jer je to bio prvi susret, prvi dolazak Hrvata u Beograd posle svega što se dešavalo, da se ne vraćamo na to. Mnogi od njih, bila je priča da su se mnogi uplašili i ostalo sve što se dešavalo. Kako ste vi reagovali? Kako je tvoja reakcija bila? Sećaš ti toga kako ste prišli njima? Kako je bilo? Je li to bilo se sećaš ti tog opšte sad iz ove perspektive, te scene? Pa sećam se, to je ono onako sekund samo na jednom je nastao mrak i onda posle nekog momenta su se pojavile neka svetla za emergenciju ili za pomoćna svetla koja si mogao da razaznaš šta se dešava na terenu. Oni jesu se, vidi, mislim da je njihova reakcija bila normalna, ne bi baš ni meni bilo prijatno da mi se ta situacija desila u Zagrebu, tako da su samo ona pokušali da se skupe između sebe i onako napravili su neke grupice od dva, tri igrača i onako se sabili da vide šta će da se desi. Posle toga smo vrlo brzo ušli u tunel i popeli se gore ka slačionici, a meni je to isto izgledalo da je dobar moment za šalu i za zezanje, tako da sam u tunelu se onako što sam tražio nekog oduška da bi se zezao, vikao kao sad je moment, napadni ih, ovo bio je Boban pored mene, stojeo i on je vikao isto, pošto je provalio da se zezamo u tom momentu, ali naš okret, ali su se izlazi, neko je to od, mislim, mojih saigrača ispratio tu moju reakciju, ali to je bilo sve u stvaru u žaru sportskog rivaliteta i da bi se nekako atmosfera malo spustila, nisu se oni nešto preterano uplašili u vezi toga, znali smo se mi mnogo godina pre toga, ja iz te hrvatske generacije delio sam slačionicu, ne znam, sa Bobanom, sa Štimcem, sa Bilićem, sa Prosinečkim, ne sećam se ko je tu igrao, tako da smo se mi onako poprilično dobro znali i bili smo sportski rivali, međutim politika u tom momentu je zaista bila u drugom planu.
Sećam se kad smo izlazili jednu utakmicu da nismo znali ko koga treba da čuva na prekidima, tako da smo se onako u hodniku merili ko je, pa sam ja tražio, pošto sam obično ja najvišeg igrača čuvao, rekao ajde ja ću peticu, ti ćeš šesticu. Utakmica bila luda. U jednom momentu se sećam da sam pogledao na semafor neki 60. minut i piše Slovenija 3, Jugoslavija 0. Rekao, Dejan Savićević se oprostio i nije bio na tom evropskom prvenstvu, rekao, ja si pametan, rekao, kudi se i ja nisam oprostio, šta mi treba ovo u životu. Tako da se sećam i te utakmice protiv Norveške, da smo se dogovorili da su veliki, da su snažni i da ih na kraj krajeva treba prebiti. Sličnu smo taktiku između nas odredili da bi trebali i da prebijemo i ove. Međutim, imali smo malo veći problem sa njima zato što su tu bili, ne znam, Munitis, Čeberija, Rauli, koji su je mnogo brže sklanjali. Naravno, ja sam prednjačio u tim nesportskim startovima, tako da sam i ja kao Bata napravio medveđu uslugu timu i ostavio ih na cedilu sa 10. I onda je bila čak i ona stara srpska priča kako smo ih pustili da bi prošli i mi i oni. Ja bi dao sve na svetu samo da sam uspeo da ih izbacim i da ih pošaljem kući.